Nalazimo se ispred najuglednijeg... Nije dobro! Odi iza! Naravno, bum se maknu nazad. Je sad dobro? Ne, odi još iza! A jebati, teka idem još iza. Ovo grad je tako ukleti i napušteni pa... Stani, odi iza, preblizu si kameri! Pa kao ćeš da se hitim s litice konju jedan? A, čekaj, kamera mi je bila zoomirana! Ljudi, sad se vozimo po uzbrdici grada ukletoga u koji, no, postavit ćemo kamere i onda jebote da go nečak tu malo i vrag te jebo pička ti materina. Ovo se ne više na mene! Jebo ti pas mater, kada voziš, bog te vazo! A pusti me da vozim i da pričam, ajde vozim, ajde! Kao što sam govorio, sada se vozimo po uzbrdicama grada. Kada doćemo do tamo postavit ćemo kamere i probati uhvatiti što više paranormalnih pojava. Moj prijatelj Željko, specijalist za postavljanje noćne vizije, on će to sve postaviti lijepo. Aj, kaj se za mnom zrub voziš, tak jeboti ma. A jeboti, skliška cesta, voziš se ti onda. Ajde, ovo, sad si planinu udaru. A jeboti mater. Kad? Ajde, pazi, Oprostite, čini se da se dogodila mala nesreća. Što? Sada će vam Jure ispričati neke svoje izmišljotine o ovom gradu, dok ja nazovem taksija. Molim? Nešto stvari. Za to vreme dok Željko nazove taksija, ja ću vam malo pričati nešto o ovome gradu. Navodno je da je ovaj grad nastao kada je moj deda ubil Hitlera. U ovaj grad su nas pozvali stanovnici kad su primijetili da su nestali. Tada smo primijetili da u gradu nema stanovnika, pa smo ga odlučili ići istražiti. Sada već pol sata čekamo da dođe taksi i svoje su mi usnice. Ovo iza je Željko i jedva čekamo da idemo doma. Kurac! Ja ti mater, kaj si normalan? Materinu. Čekaj, idemo bilježiti ovo na kameru, ovo je nekaj čudno. Znači, betoniranje iznutra taksi, to je nekaj čudno, kao što vidite, tu su nekakve cigle. Jeba mu mater, skoro nam je prste pregazil na noge. Trava mi je v očima, jeba mu mater! Zdaj ti je i odcepat ću mu nokte! Jeba ti pas! A da je noter neki kostur? Kaj ćemo sad nam... Dobro, čini se da smo zapali u ovom gradu. Poslat ćemo u benzinskoj, ovoj tu nekoj kaljavoj, kaj smo našli i postavit ćemo svugdje kamere sve dok nas ne dojde ko pokupit slatko. Oj, jeba. Mi smo tu sad neke cepali dreva za potpolu. Šumi celo vreme čujemo neke besmislene rečenice. Slušajte. Jo, prolijalo mi se mlijeko po majici. Ima ko za posudit polu lipe za creditlo od naranđe. A među vremenu, moj kolega Jura tu već sere u ovom spiganom WC-u 4 vor. Si se poslao već jednom, Jura? Ma pusti me da serem na WC-u! Ups. Ne mi velika je ovo tunela. Pa
Czekaj, będę pytać, kiedy ja to znam. Czujesz? Daj poświetlić to z lampą. Ja muszę czuć. Tu, tak poświetlić. Di, tu tam. Prokleto! Daj matlicę od мене! Ja sigurno van. Tini se nas malo slučajno nekog ubili. To misliš mi? Ti si ga ovo pička ti matri. Tak se zbudi! Kaj me budiš? Stilud! Bля, Norman nije bil tu! Ujebem ti kaj me strah, da se vrniš za brodo. Dečki, otvorite vrata, nožemo se slatko pogovoriti. Jebat, više nikad s tom nikad ne idem.